Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate predizborni program televizije Kragujevac. U okviru predstavljanja proglašenih izbornih lista za lokalne izbore u Batočini, koji će biti održani 17. decembra, danas govorimo o programu liste Ivica Dačić, premijer Srbije. Tim povodom moj gost je Predrag Milosavljević, predsjednik opštinskog odbora SPS-a u Batočini i kandidat za narodnog poslanika ove liste. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu, bolje vas našao. Pre nego što počnemo sa predstavljanjem pomenute liste, samo da napomenem da je u ovoj emisiji trebalo da bude predstavljena i lista Da Batočina pobedi, ali se njeni predstavnici nisu odazvali našem pozivu. Gospodine Milosavljeviću, koji su po vašem mišljenju najveći problemi u Batočini? Batočina je jedno malo mesto, ali lepo mesto koje se nalazi na izuzetnoj poziciji. Mi smo na nekih oko 120 km od Beograda, 120 km od Niša, 25 km od Kragujevca, otprilike 25 km od Jagodine. Znači nekoliko kilometara od autoputa. Jedna izuzetna pozicija i mislim da ta pozicija gde se Batočina nalazi nije adekvatno iskorišćena. Problemi kao problemi u svim manjim mestima su uglavnom komunalne prirode i problemi infrastrukturni. Kada kažem infrastrukturni, mislim i na putnu infrastrukturu, na komunalnu, na telekomunikacijonu infrastrukturu. Šta je to što građanima Batočine nedostaje? Kako biste praktično to objasnili? Pa da vam kažem, građanima Batočine u ovom momentu ono što je zaista preko potrebno jeste rešenje problema sa kanalizacionom mrežom, sa vodovodnom mrežom. To je nešto što je zaista, zaista urgentno kada je Batočina u pitanju. Batočina u jednom delu ima izgrađenu kanalizaciju i ona u velikom delu ne funkcioniše. Batočina je konkurisala kroz projekat Čista Srbija, ali u naselju Loznica, u naselju Jeftički kraj u Batočini su problemi toliko veliki da mi ne smemo da čekamo realizaciju projekta, da mi moramo da krenemo u rešavanje ovih problema pod hitno, jer ljudi imaju katastrofalne probleme sa kanalizacijom. Voda isto tako, naseljeno mesto Gornja Mala u Batočini, koja se nalazi na 500 metara od samog centra Batočine, nema vodovodnu mrežu, ljudi su u izuzetno velikom problemu. Izuzetno velikom problemu. Kada su sela u pitanju, prilazni putevi u pojedinim mesnim zajednicama su isto tako problem, u nezavidnom su stanju. Tako da mi moramo da krenemo pod hitno kao opština Batočina u rešavanje svih tih problema. Na koji način bi, eto, jedan od najvećih problema u opštini Batočina, pomenuli ste da je to pitanje kanalizacije i vode, mogao da bude rešen, a da to ne bude u okviru projekta Čista Srbija, kažete da je kasno, da se čeka realizacija tog projekta? Kada je u pitanju vodovod, mi imamo neka idejna rešenja kada je gornja Batočina u pitanju, Gornja Mala u Batočini. U samom selu Brzanu, koje isto tako ima ogromne probleme kada je voda u pitanju, potrebna je izrada primarne mreže. To bi rešilo zaista velike probleme. Isto tako mislim da Batočina, s obzirom na mesto gde se nalazi, apsolutno nije iskoristila svoju poziciju kako bi kulturu, kako bi sport u Batočini podigla na jedan viši nivo, a isto tako i turizam. U selu Brzan u opštini Batočina nalazi se Brzansko moravište, to je zaštićeno područje koje mi apsolutno nismo iskoristili. U ovom momentu ono je dodeljeno Jagodini na korišćenje, zapravo njime gazduje Zološki vrt iz Jagodine. Mi smo sa gradom Jagodinom već u nekim razgovorima i tamo su krenuli neki radovi. Ja mislim da je to nešto što podhitno Batočina treba da iskoristi. Pa kad može jedna zasavica, zašto tako nešto ne bi moglo da se desi u Batočini, jer tu postoje zaštićene vrste biljaka,
životinja, riba, koja ne postoje nigdje u Srbiji. Isto tako u Brzanu, stara crkva Brvnara, isto tako u Gracu, Jerinino brdo, isto tako lovni turizam. U samoj Batočini se nalazi Rogot, 365 hektara šume na kilometar od centra Batočina, a lovni turizam je nešto jako zanimljivo i jako bitno. Takođe u Batočini postoji nešto što ne postoji u cijeloj Evropi. Najveći lavirint, ljudi sa svih strana Srbije dolaze, posećuju, dolaze čak ljudi iz Novog Sada, iz Beograda. Nešto jako zanimljivo, mi moramo urgentno da poradimo na infrastrukturi kada su ti ljudi u pitanju, jer je to Batočina faktički dobila na poklon, neko je došao i to napravio u Batočini. Infrastruktura, putna infrastruktura, komunalna, i da radimo na promociji. Nemoguće je da neko iz Novog Sada i Beograda dolazi u lavirint, a da ni jedna škola iz Kragujevca, ni jedna deca ni iz jedne škole iz Kragujevca nisu posetila lavirint. Mi moramo da radimo u tom pravcu. Isto tako, putna infrastruktura, međuopštinska, država je uradila put, povezivanje Batočine i Lapova, to je jedan fantastičan put, sa trotoarima, pešačkim stazama, ali isto tako imamo problem sa međuopštinskim putem koji povezuje Raču i Batočinu, i to nam je zaista, zaista veliki prioritet, jer dosta ljudi iz Rače radi u Batočini i dosta ljudi iz Batočine radi u Rači, obzirom da mi imamo fantastičnu saradnju sa lokalnim vlastima iz opštine Rača. Mislim da je to jedan od prioriteta i to jako brzo moramo da nađemo način da to rešimo. Šta su prioriteti u predizbornom programu liste koju predstavljate? Zašta se lista Ivica Dačić, premijer Srbije, za predstojeće lokalne izbore u Batočini zalaže? Mi smo non stop sa građanima, ne samo predizbore, i znamo šta su problemi građana. I sve ono što obećamo mi ispunimo. Zato moram da kažem da je od prethodnih izbora pa do dana danas svako ko je bio uz listu SPS Jedinstvena Srbija u Batočini ostaje i danas, i tu je prišlo još zaista mnogo ljudi. Rukovodioci, funkcioneri Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije, najmanje jednom u tri meseca neko od visokih funkcionera je u Batočini i pruži nam apsolutnu podršku za sve ono šta je realno, šta je moguće uraditi i šta treba da uradimo. Mi smo, obzirom da smo i u prethodnom mandatu učestvovali u vlasti, pojedina ministarstva su vodila Srpska napredna stranka, kao i što znate, pojedina ministarstva je vodila Socijalistička partija Srbije. Ogromnu pomoć smo imali od ljudi i funkcionera Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije u projektima kada je izgradnja mosta u pitanju, kada je izgradnja zelene pijace u Batočini u pitanju, kada je rekonstrukcija lovačkog doma, a malo pre sam vam pominjao taj lovni turizam u pitanju, kada je nabavka rengen aparata za dom zdravlja profesorka doktorka Slavica Đukić-Dejanović je tu pokazala izuzetnu zainteresovanost i pomogla da Batočina dobije taj rengen aparat, nabavka automobila za opštinsku upravu koji je bio preko potreban za opštinskoj upravi. Svega je bilo zaista, i puno je Socijalistička partija Srbije i Jedinstvena Srbija pomogla Batočini. Batočini kao malo mesto urgentno treba jedno ozbiljno preduzeće, jedan ozbiljan investitor koji će zaposliti ljude u Batočini. Mi u Batočini imamo predviđene dve industrijske zone, jedna je u Brzanu, jedna je u Žirovničkom polju, i obe industrijske zone imaju neke probleme sa putnom, komunalnom infrastrukturom. Mi to urgentno moramo da rešimo, a na predizbornoj konferenciji koju smo imali pre nekoliko dana u Batočini, koja je bila fantastična, prisustvuje Ivica Dačić, Slavica Đukić, Branko Ružić, Dragan Marković Palma, mi smo napravili dogovor i imamo javno obećanje od Dragana Markovića Palme da će do kraja naredne godine u Batočini doći jedan ozbiljan investitor. Vi znate kakva je situacija u Jagodini, mnogo investitora je gospodin Palma doveo u Jagodinu i nema potrebe ne verovati mu na reč. Mada,
nema potrebe verovati mu ni na reč, nema ovde politikanstva, zapravo Ivica Dačić i Dragan Marković Palma su već u Batočinu doveli jednu fabriku koja radi uspešno, zapošljava ljude i tu je nekih 10 godina. Tako da to je ono što urgentno moramo da radimo. Mi imamo probleme i sa putnom infrastrukturom, i kada su seoski putevi u pitanju i kada su putevi koji spajaju sela, mislim na put koji spaja Brzan, Kijevo, Prnjavor, a to su zaista izuzetno bitne saobraćajnice i za ljude iz Brzana i za ljude iz Kijeva, samim tim i za ljude iz Prnjavora. Ljudima iz Brzana na takav način izuzetno puno se skraćuje put do samog grada Kragujevca. Vi znate da smo mi kao opština Batočina u svim segmentima vezani za grad Kragujevac. Rešenje tog problema je prosto i jednostavno. Mi smo svesni da para u budžetu nema da se taj putni pravac asfaltira, ali mi recimo na deponiji u opštini Batočina imamo frezovani asfalt koji je uz adekvatnu gradnju može da bude izuzetno dobra alternativa vrućem asfaltu koji se radi sa jako skupom projektnom dokumentacijom. Samim tim, znači, Brzan, Kijevo, Prnjavor, Kragujevac je izuzetno bliži. U Brzanu fudbalski klub već duži niz godina ne postoji. U Milatovcu fudbalski klub igra u opštinskoj ligi. Mi moramo da obratimo pažnju na te stvari. To su ljudi koji imaju fudbalsku, sportsku tradiciju i sami znate da su po manjim mestima fudbalski klubovi ili kulturno-umetnička društva jedina mesta gde se okupljaju mladi ljudi i mi moramo da vodimo računa i da sport vratimo u Batočinu na pravi način. Bez obzira što neki ljudi misle da se u Batočini izdvaju velika sredstva za sport, moje lično mišljenje i ljudi koji su oko mene je da to nije tako, da za sport ulaganja nikad nisu prevelika. Jako je bitno da se deca bave sportom, da li je to košarka, da li je to odbojka, fudbal, karate, šta god. Bitno je da se deca bave sportom, da se sklone sa ulice i ulaganja u sport apsolutno nisu velika nikada. Mi imamo fantastičan stadion u selu Badnjevac, koji je možda i sada jedan od najlepših u zapadnoj Srbiji i planiramo da nađemo rešenje za taj stadion, da ga iskoristimo, da možda neke selekcije zapadne Srbije ili čak Fudbalskog saveza Srbije dođu da igraju, jer je to jedan velelepan objekat sa pokrivenim tribinama, sa rasvetom. Imamo problem u žirovnici, dugo obećavana kapela koja je ljudima, mi pričamo o problemima običnih ljudi, običnih građana, dugo obećavana, taj projekat nije realizovan. Mi smatramo da to urgentno mora da se uradi, jer je žirovnici to preko potrebno. Eto, naveli ste, dakle, niz problema koji postoje u Batočini i izneli predloge rešenja za prevazilaženje tih problema. Šta se još može uraditi kako bi meštani Batočine živeli bolje? Batočina je lepo mesto, kao što sam malo čas rekao, ali Batočina mora da se dotera, da se sredi, da to bude jedno zaista lepo, jedno pristojno mesto, estetski uređeno za život. Imamo problem kada je vodovod u pitanju, isto tako azbestne cevi u samoj varošici Batočina. Ja mislim da je to prioritet broj jedan i da mi pod hitno moramo da krenemo u rešavanje tog problema. Kao što sam malo čas rekao, za kanalizaciju koju imamo, koja nije funkcionalna, faktički je nemamo. Ovo je isto, vi znate šta je azbest, koliko je to opasna stvar. Mi pod hitno moramo da krenemo u rešavanje i tog problema. Ko čini tim sa kojim planirate da realizujete ciljeve iz predizbornog programa? Ko su vaše kolege, da tako kažem, odnosno kandidati na listi za predstavnike naroda u opštini Batočina? Kod nas na listi Socijalistička partija Srbije i Jedinstvena Srbija u Batočini ima ljudi iz svih sfera i svih struktura života. Ima tu i lekara, i inženjera, i poljoprivrednika, i
privrednika i samostalnih zanatlija. Znači, trudili smo se da skoro u svim mestima imamo po jednog predstavnika i da imamo ljude iz svih društvenih sfera života. Mislim da smo u tome uspeli. Komentari po Varošici, vi znate da je Batočina malo mesto i mi znamo ko šta o kome misli, ko šta priča, da je ovo jedna od boljih lista u poslednje vreme, a meni je čast i zadovoljstvo što sam na čelu te liste. Isto tako, jako bitna stvar da iz ove liste, kao što sam malo prepomenuo, stoje jako ozbiljni ljudi, stoji Ivica Dačić, stoji Dragan Marković Palma, ljudi koji su pre nekoliko dana izašli i Batočini dali za sve ono što mi pričamo, što želimo da uradimo, dali javnu podršku i obećali da će u Batočini sve ono što mi obećamo biti ispunjeno. Da li to znači da su na listi ljudi koji svojim znanjem ili iskustvom mogu da doprinesu u ostvarenju zacrtanih predizbornih ciljeva i obećanja? Apsolutno, apsolutno. I na listi i van liste. Lista u Batočini broji 29 ljudi, samim tim nisu svi ljudi mogli da budu zastupljeni na listi, ali mnogo je ljudi, mnogo je stručnih, pametnih, obrazovanih ljudi i ljudi sa izuzetno velikom energijom koji su ovog puta okupljeni oko Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije. Vidi se ta energija i u razgovoru sa saradnicima i u razgovoru sa ljudima. Izuzetno dobra priča, izuzetno ozbiljni, obrazovani i, kao što sam malo čas rekao, ljudi iz svih sfera života, a iza nas ili ispred nas imamo i Ivicu Dačića i Dragana Markovića Palmu, tako da ono što mi obećamo, ono što se mi dogovorimo, oni stoje iza svake naše reči, a i mi smo tu da opravdamo njihovo poverenje. Znate, kad vama lideri političkih organizacija koje vi vodite nekoliko puta u poslednje 3-4 godine dođu u Batočinu i ukažu vam poverenje na takav način, vi morate da se trudite da njihovo poverenje i opravdate rezultatima političkim i rezultatima na terenu, jer Batočina definitivno mora da bude jedno lepše i bolje mesto za život. Koji su prvi koraci koje ćete preduzeti ukoliko opcija koju zastupate bude učestvovala u formiranju opštinske vlasti? Opcija koju zastupam sigurno će učestvovati u formiranju opštinske vlasti. Ono što ćemo prvo uraditi i što je jako bitno u ovom momentu je formiranje kancelarije za izradu projektne dokumentacije, gde će sedeti obrazovani, pametni ljudi koji će vršiti izradnu tehničko-projektnu dokumentaciju za razne projekte, i kada su ministarstva naša u pitanju i kada su evropski fondovi, svetski fondovi, jer to je izvor novca. Naš budžet je mali i mi ne možemo sve da uradimo iz naših budžeta. Dosta stvari može, mnogo tu stvari postoji koje mogu da se uradi, koje nisu skupe, ali zašto mi ne bismo koristili i fondove Vlade Republike Srbije i fondove svetske i evropske? To je veliki izvor novca, pogotovo kada je ekologija, komunalne delatnosti, pomoć i podrška mladim ljudima kada je u pitanju. Hvala na vremenu koje ste izdvojili za naše. Hvala vama. Vama, poštovani gledaoci, hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz program Televizije Kragujevac.